Muzika je tema i ove nedelje u emisiji Iza scene. Razlog za to je gostovanje mladog umetnika, mog sugrađanina i dugogodišnjeg prijatelja, poznatog harmonikaša Bobana Prodanovića. Na sceni uvek smiren i nasmejan, takav je i u prirodi, kažu kolege, uvek hladan kada je potrebno, od malih nogu zaljubljenik u fudbal. U ove praznične dane koji su iza nas, razgovarali smo u prijatnoj bašti hotela Šumarice. Pitam kako je ušao u svet muzike. A u svet harmonike sam ušao kao klinac, što kaže, od malih nogu, kad su nam bilo slavlje, onaj rođendani slave, ono, uvek smo imali neku muziku tu, nekog harmonikaša koji je uveseljavao goste. I ja kao klinac uvek sam stajao, gledao šta on to radi, taj čika koji svira harmoniku, znaš. Doduše, on je i pevao, ja ne pevam, ali... I, što kaže, narodsko sam dete. U mojoj kući se slušala, što kaže, razna muzika, ali ponajviše narodna. Tako da sam odrastao uz lepu narodnu pesmu. I, što kaže, od malih nogu sam izrazio želju i molio oca da mi kupi harmoniku. Želja mi se ispunila u prvom ili drugom razredu. Otac mi je kupio harmoniku, ja sam tada bio najsrećniji. Što kaže, volim i fudbal, i dan danas rekreativno igram fudbal, ali što kaže, harmoniku sam mnogo voleo. I prvi godinu dana nisam odmah upisao muzičku školu, nego sam išao na privatne časove kod našeg Kragujevčanina Stanojla Krstića. I ovom prilikom, on je pre mesec, dva preminuo. Dugo je živio u Americi i uzgledih da ga pomenem. E, posle tih godinu dana, Krstić me je preporučio kod Bobana Stanića, nastavnika harmonike. I zahvaljujući njemu, ja sam tek od trećeg razreda upisao redovnu muzičku školu, nižu muzičku školu, i tako je to krenulo. Sale, odmah da ti kažem da se ja nikad nisam takmičio kao harmonikaš. Što kaže, jedan od retkih koji nikad, odlazio sam na takmičenje u Soko Banju, ali uvijek sam odlazio, svirao sam, pratio sam ove pevače u revelnom delu i par puta sam bio u žiriju, član žirija na takmičenjima za prvu harmoniku Srbije. A nisam se takmičio, pošto sam imao, da kažem, oca koji nije bio bolesno ambiciozan da svoje dete vodi po takmičenjima. Ma šta znači bolesno ambiciozan? Svi ti roditelji koji su voleli da sviraju harmoniku, a nisu. Oni su posle svoju decu, što kaže, ne terali, nego su i kroz njih su teli da ostvare tu svoju neispunjenu želju. Kupovali su deci instrumente na silu, plaćali im časove, vodili ih na takmičenja. Njima su te nagrade prve, druge, to su im sve u životu, međutim meni ne. Moj otac je meni kupio harmoniku što sam ja izrazio želju. Znači, a nije bila njegova želja. Ja ću da ti kupim harmoniku, ti ima da sviraš harmoniku. I onda, odlazeći na ta takmičenja, u Soko Banju i u razne te gradove, zapravo u harmoniku Srbije, do 90. godine je bila Soko Banja, to je bilo prva harmonika Jugoslavije, ondašnja. Gledao sam tu decu, što kaže, malo te dece sam vidio da su srećni. A kako srećni? Pa, vidio sam mnogo dece koje mnogo dobro sviraju, a nisu osvajali prve nagrade. Zašto? Zato što na tim takmičenjima uvijek bilo mučke. Uvijek su bile kupovanja. U tadašnjim markama mnogi roditelji su plaćali 1000, 2000, 3000 maraka, potplaćivali te članove žirija. I sad zamisli dete koje ima 10 godina, vežba, sprema se, svira mnogo lepo, svira mnogo bolje nego mnogo starija deca. I ne dobije treću nagradu ili ne dobije uopšte. Koje je to razočarenje za dete?
a samim tim to dete zna da lepo svira, a vidi nekog klinca njegovog uzrasta koji mnogo lošije svira, a dobije prvu nagradu. I samim tim ti oni ubiju i ono malo želje kod te dece da se bave tim poslom. Dobro, kako se ti uopšte boriš sa tim nepravdama na koje nailaziš? Svakako, bilo gde u svojoj karijeri si imao priliku, vjerojatno 1000 puta da se sretiš sa tako nečim, da znaš da stojiš, sviraš nekome ko stvarno nema veze sa muzikom, naravno mislim na vokalne soliste, da. I da prosto nije situacija, on je to negde nekom platio. Da li je roditelj prodao njivu ili traktor ili nešto treće, ne bitno. Pa šta ti kažem, blam. Znači, mnoge moje kolege kad se postide, to se njima ne vidim lica. Ja kad se postidim, ja se zacrvenim, spuštam glavu dole, znojim se. Znači, ali uvek sam izbjegavao da stanem iza takvih pevača. Desilo se, što kaže, par puta, ne mojom voljom da stanem iza takvih pevača, ali mislim da ni narod nije gluv, da i narod vidi. Što kaže, meni je bitno da narod zna i da čuje da li neko lepo svira, ali taj što neko peva, to je njegova sramota. A ja sam se uvijek trudio da ne stanem iza takvih koji ne znaju da pevaju. Bilo je slučajeva i dan danas imate mnoge zvane zvezde koje nemaju veze sa pevanjem, ali se i dalje bave tim poslom. Bez koje ne može jedna svadba da prođe, jedan ispraćaj, bilo koje veselje, bilo kog tipa, da ne pričam o ovim javnim manifestacijama, vašarima, guča i tako dalje. Naravno, mislim na Rumenku. Pa Kolo Rumenka, njega sam snimio 96. godine. A doček 96. godine sam sa kolegom Radišom Urošević svirao u Gamzigradskoj banji, kod Zaječara. I to Kolo u tom kraju je, što kaže, poznatije nego u celoj Srbiji Moravac. Ja sam tada bio završio svoj treći solistički album, bio je gotov, što kaže, bio je spreman za izdanje. I dok tamo orkestar koji je svirao na dočeku, posle meni Radiša nastupao je. I kada je taj harmonikaš iz okoline Kruševca svirao Kolo, on je svirao sva kola, i Vlaško, i Moravac, i Srpsko, ali kad svira Rumenku, ceo hotel ustaje i igra. I igra, i igra, i niko se od gostiju ne kaže ono kao promeni. Razumeš, znači to je toliko lepo Kolo bilo. I zahvaljujući Radiša, meni tom prilikom je rekao, kaže, što je lepo ovo Kolo. I ja nisam i obraćao pažnju, tek kad mi on rekao, ja počeo da slušam, lepo. U sljedećem bloku, kada su opet svirali Kolo, opet su tražili to Kolo, opet je ceo hotel ustao, igrao. Samo oni to ne igraju kao mi što igramo ovo Srpsko Kolo, oni to igraju na drugi način, folklorski. I u drugom tom bloku kolega Radiša kaže, a što ti, kaže, ne bi ovo Kolo? Ne, pitali smo harmonikaša, čije je to Kolo? Kaže, to je Kolo iz naroda, ono se igra u tom kraju. Znači, nekoga je komponovali davno, ne zna se ko je, znači narodsko Kolo, kao Moravec. Sigurno ga je neko komponovali, ali se ne zna, i onda se kaže Kolo iz naroda, znači nije zapisano. I Radiša mene kao, a što ti ne snimeš ovo Kolo? A tada, 96. godine, nismo imali mobilne telefone, nismo mogli da snimimo. Nismo imali diktafon, nismo kod sebe imali ništa, ni kasetofon da snimimo, da bi zapamtili. I onda ja uključim, što kaže, one zadnje žile mozga. I posle smo opet teli to harmonikaša da ga više puta svira, da bi ga ja zapamtio. I negde oko 4-5 ujutru kad smo se vratili, odmah smo se vratili za Kragujevac, posle dočeka. Čim sam ušao u kuću, ja sam odvuzao harmoniku samo da ga ne bi zaboravio. Znači, da sam prespavao, posle sutrana ne bi mogao da setim. I ja ga snimim.
U narednih 7 dana dosnimim ja to kolo. Dole kod Bobe na Rančić u studiju. I sa kolegim... taj album sam izdao za ZAM. Pokojnik. Nije Gane Đokić, nego Rak... Gane Đokić. Brat od Rake Đokića, menadžera. Vera Matović me odvela kod njega da odnesem taj moj album. I Vera kad je preslušala kola, ona meni od onih mojih 9 komponovanih, za koji sam proveo godinu dana u studiju i trudio se, izmišljao i trilere i harmonije i čuda. Jer mi harmonikaši kad pravimo kola, mi razmišljamo prvo o svojim kolegama koji treba da ih sviraju ta kola, da se njima dopadnu, a ne razmišljamo o narodu. Tad sam bio, što kaže, i mlađi. I tek posle tog albuma sam ukapirao da ti muziku koju stvaraš treba da praviš za narod, a ne za kolege. Ako bude narod tražio to kolo, kolege će morati da ga sviraju. A ja sam tad pravio za kolege, da se njima dopadne, pa da kao, da sviraju. I Vera Matić meni kaže, ovo ti je kolo najbolje. A rumenka kolo, to je stvarno mnogo lepo kolo, prosto, jednostavno. Što kaže, onaj prost slušalac može da ga pamti i da ga zviždi i sve. Jer ja mislim u sebi, o Vera, nemoj kad te molim to da pričaš. Jer imam kole koje su mnogo lepa i trudio sam se godinu dana. Ne, kaže, ovo ti je najbolje, ovo da staviš na broj 1. I sad ja razmišljam šta će kolege kad budu uzeli CD ili kasetu i kad budu bacili auto, šta će da kažu kad budu čuli ta-na, da-na. Mislio sam tada u to vreme da će da mi se smeju. Bio sam mlađi dosta. I dogovorimo se o izdanju, izašlo kolo. Morao sam da poslušam Veru, stavio sam to na jedan. I kad se zavrteo CD, tek posle nekih godinu dana bio sam zahvalan Veri Matović. Jer ona to nije slušala kao muzičar, kao instrumentalista, nego slušala kao običan slušalac. Pružamo vam prva znanja. I sa vama smo u svim školskim danima. Kada želite da pratite najnovija svetska dostignuća, otkrivate prave vrednosti i lepote našeg i svetskog, kulturnog i naučnog blaga. Ili pročitate i naučite još mnogo toga novog. Već 54 godine znate kome da se obratite. Zavod za udžbenike. Kuća znanja. Od 89. godine, 90. kada sam počeo da radim aranžmane za moje kolege, za pevače, znači, mnogim kolegama sam bio aranžer na tadašnjim pločama i sada na CD-u. Počeo od najvećih, što kaže, imena narodne muzike. Tu je naš, da počnemo od našeg Radiša Uroševića, Lepe Lukić, Miroslav Ilića, Snežane Đurišić, Meni me Njegomir, Goce Lazarević, Rade Teorovića, Mikija Gajića, tu naše komši iz Jagodine i mnogih. Mnogih još pevača. Sve te kolege meni su drage. Sad mi je slava bila 7 dana pred Uskrs. I ajde preko te slave da zadnjih 20 godina, znači moji gosti na mojoj slavi su Radiš Rošvica sa svojim suprugom, Bora Dugi sa svojim suprugom, Snežana Đurišić, Miša Mijatović, Miki Gajić, znači to su neke kolege, što kaže, kad ne sviramo, mi se vidimo na slavama. Jel može slava da prođe bez, da ne ustane neko da zasvira, da zapeva? Pa vidi, kod mojih kolega sam, što kaže, to i video, ali kod mene nikad nije bila muzika na slavi. Uključen bio radio i neka muzika tiha, ali nikad nisam doveo nekog. Po meni to nije običaj gde treba da se svira i može da se zapeva, ali da. I možda sam jednom samo na svoje slavi
zahvaljujući nekim gostima koji su malo više popili, ja uzao harmoniku i nikada više. Snimali ste, ako se ne varam, Botunjcu, neki album, da. I posle 15 dana snimanja nema, što je pukao disk ili nešto se desilo, neka nevolja je bila. Jeste. I sav trud padne u vodu. Jeste. I posle ponovo, i ovo nanovo. Ali je to bilo samo kod pokojnog Botunjca. I njega sam zaboravio da pomenem. Moj dragi kolega Zoran Petrović, sa kojim sam i počeo da radim tezge. Odmah posle srednje škole. A bilo je još slučajeva, bio je jedan slučaj, jedan pevač, nazovi ga pevač, on je živo u Švajcarskoj i došao do nekih. Pazite, tih 90. godina stvarno smo snimali dosta tih ploča. Znaš kakvo je vreme bilo, i inflacija i čudo. Snimali smo i mi neke pevače. I bio je neki pevač, ajde, neću da pomenem ni ime, ni na kom jeziku je to pevao, znači nije pevao na našem jeziku, ali pevao je naše pesme. Narodne? Narodne pesme, pazi. I pola pesama sam ja nešto dole kod Bobe aranžirao, pola su radili i Buri, naš Kragujevčan, i Bambino. I čovjek koji ne zna, pazi, ni melodija, ne zna ništa, znači njemu su crtali strelice kad ide melodija na gore i kad ide na dole. I samo da ti kažem da je to snimano, pazi, znači danima dole Boba. Ja nisam bio dok je pevao, ali mi Boba prepričavao. I kad je nešto kao snimljeno, ispravljano milion puta, tad je crko hard disk. I tad je Boba mene pozvao i rekao mi da mora da zovnemo čoveka u daleku Švajcarsku i da mu kažemo da je ovo dobro, ali da on to može još bolje da otpeva, da ga ubedimo. A zašto? Zato što je crko hard disk i zato što ono što je mučenik pevao danima, toga nema više. Tako da je Boba morao dva puta da snima tog mučenika. Jel on govori srpski? Slabo, jel? Pa govori srpski, ali te pesme je pevao na tom jeziku. Tom nekom drugom, jel? Tom drugom jeziku. Nemačko, englesko, francusko. I to bukvalno prevedeno. Znači, ne ono, nego... Bez umivanja. To je smešno da suza. Ja kad sam čuo, ja sam se valio po podu. Jel imaš neke crce da kažeš nekom prijatelju? Nemoj da pevaš, nemoj da siraš. Mislim, jel, to je najteže reći, ali... Ima oni koji zalutaju, ko će, ali ne mogu. Pazi. Ne možeš nikom da kažeš naš, ne možeš da pevaš, ne možeš da sviraš. Nikad nikom nisam rekao što kaže. Ja znam ko ne bi trebao da peva, ali ne znam, ne bih da se, ne da se zamerim nekom, nego ništa neću da postignem tim. Dobro, mnogo ljudi muka natrala da uđu u neke poslove kojima baš... Nije mesto da budu tu, zaista. A najbolje da oni sami shvate, razumeš? Nek se bave tim poslama kad sami budu shvatili da nisu za to. Nek prekinu. Emisija se zove Iza scene, a naravno uvek su poznati ovi, kada pričamo o muzici, vokalni solisti, oni su ispred benda, ispred ekipe. Šta se dešava iza što narod ne zna? Ima, pretpostavljam, puno dogodovština. Ja ne znam da li uopšte možeš da se setiš pet odjednom, ali hajde, bilo je dosta, ja znam da si radio maltene sa svima ovdje koji su vladali scenom. Jedan od, čini se, barem meni najkomičnijih je neko ko je, nažalost, više nije među nama. Istopolije, legenda, naravno mislim na Zorana. Da. I sa njim je bilo puno dogodovština, kako na sceni, tako van scene. A ima i nešto što se ne zna. Ima mnogo toga što se ne zna. Pa dobro, za njega toliko ima da ne znam odakle bi počeo i koje bi se prvo setio. Znači, pokojni Zoran Jovanović je toliko bio komična ličnost.
da je to strašno. Pazi, on se šalio i na svoj račun, nije samo pravio šale na tuđ račun. Ima tu i drugih kolega. Sad ću ti ispričati za jednog mog kolegu, instrumentalistu. Zadnje tri godine ispričat ću jednu anegdotu na svoj račun. Aha, aha. Kad nisam 2003. ili 2004. godine otišao u Australiju da sviram sa Borom Dugić. Bora Dugić imao koncert u Sidnijskoj operi. Mm-hmm. A ispričat ću ti prvo to zašto nisam otišao. 99. godine posle bombardovanja, znači onaj 10. jun, to je zadnji dan kad je bilo primirje, ja i moje kolege smo otišli u Moskvu da igramo humanitarni meč, onaj fudbalski protiv reprezentacije Rusije, pevača i tadašnjeg gradonačelnika Moskve Luškova. Bili smo tamo 4 dana, meni je bilo prelepo, nisam nosio harmoniku. Imali su koncert, ali je bilo na playback. Vozili smo se u onoj Volgi koja je nekad bila samo na onim, kako se te zove, ove vojne parade, gde se vozio Brežnjev. Znači, mnogo je lepo bilo. I posle 4 godine, 2003. Rusi su organizovali svetsko prvenstvo estradnog fudbala. To je toliko bilo ozbiljno, bilo je i na Eurosportu izvlačenje direktno. Svaka reprezentacija je mogla da ima dva fudbalera preko ova veterana preko 40 godina. Za našu reprezentaciju trebao da igra Pižon, a on je tad nešto išao u Kinu i onda smo uzeli Miodraga Ješića iz Partizana i Vukašina Petranovića, golmana Velaža. Znači, najbitniji nam je golman, da imamo sigurno golmana i ovog sad ispričam. A u reprezentaciji su bili Marinko Rokvić, Šaban Šalović, Tadiša, pokojni Čobi, bili su tu Ivan Gavilović, doktor Igi, Miša Mijatović, Boban Zdravković. I mi smo imali pripreme 10 dana u Mataruškoj banji, znači pripreme kao futboleri, znači sportski život, ustajanje. Da pričamo sad o Rusiji ili o Mataruškoj banji? Ne, sad pričam za to svetsko prvenstvo koje je trebalo 2003. da bude. Uh-huh, uh-huh. Mi smo za to prvenstvo imali, znači te pripreme, bilo izvlačenje, mi smo izvukli tri reprezentacije, Južnu Koreju, Argentinu i Poljsku. Za Poljsku je trebao da igra Oleg Blohin i za Argentinu Butragenjo. Znači, to smo mi toliko ozbiljno shvatili. Imali pripreme, imali smo i ove utakmice i sa Vojvodinom, veteranima i Partizanom i Zvezdom. I obišli smo sve ove gradove i u Skoplju smo igrali protiv Makedonaca. Imali smo te pripreme utakmice. I Bora Dugić u to vreme, Bora Dugić smo komši gore u Poviše Zvezde, zove me telefonom i kaže, Bobane, kaže, jesi ti zainteresovan da idemo za Australiju? Rekao, jesam, Bora, a kad? Kaže, pa ide se 1. avgusta. Sviramo u Sidnijskoj operi koncert, a stvarno svirati, što kaže, otići u Australiju, svirati u Sidnijskoj operi, to je san. Trebao bi biti san svakog muzičara. A mi smo to prvenstvo trebali da imamo od 15. jula do 1. avgusta. I sad ja kažem, što, a mora da mi odgovoriš za 5 minuta. Znači, ajde, čujemo se za 5 minuta. I sad ja kažem, mogu bi da izmislim nešto, ne smijem Boru Dugića da slažem. To kažeš, ne bi me oprala posle ni lepenica, ni morava. I čujemo se, ja kažem, pa Boro, ja nisam tu do 1. avgusta, a ja sam, zvali su me ljudi za svadbe, u tom periodu od 15. jula do 15. avgusta najviše veselja imaju, mm-hmm. najviše veselja,
koje prave gastarbajteri, Svilenac, Požarevac, sve. Ja nijednu svadbu nisam pogađao, kažem, zauzet sam. Što? Ne pričam što, ali ja idem u Moskvu da igram fudbal. Znači, nisam pogodio nijednu svirku. Kupio sam kopačke sa ovim kramponima za kišu, kupio sam kopačke prave. Za zimske i letnje usluge. Ma da, bre. Kupili smo opremu, trenerke, torbe, pripreme, sve imali. I ja sad Bori kaže, pa znaš, ja sam tada u Moskvi. A on me pita, a gde svirate? I sad ja opet ne kažem da sviramo, nego imamo ono svjetsko prvenstvo u fudbalu. A Bordović kaže, a igraš loptu? I samo tajac. Znači, Bora nimao reći. Završili smo razgovor. Kasnije, godinu da dve, nismo se čuli uopšte. Ja čujem neke priče da je Bora Dugić, kad se pomene moje ime, kaže, ja mogu da zamislim da neko voli da čuva ovce. Kaže, pa ode na planinu pa se bavi, kaže, ovčarstvom. Ali da neko, kaže, ko se bavi muzikom, svira, profesionalac je i ne ode da svira, pazi, u Australiji da se pojavi sinemske opere, nego hoće da igra lopte, kaže, to njemu nije bilo jasno. I dan danas to pričamo kao anegdotu. To je anegdota na moj račun. A ovo sam teo ti ispričam. Pre dve godine smo bili u Trstu. Bora Dugić imao solistički koncert na Trgu. A prošle godine smo isto svirali u Trstu, samo u operi Giuseppe Verdi. Znači, to je bio mnogo lep koncert. Meni mnogo važan. Bore, ne moš trenu uopšte. Jel postoji u... Naravno, u tvom poslu postoje treme, kao i u mom, ali kad je scena u pitanju, ne znam, neka javna manifestacija koja se dešava ovde, negde si 10. 15. 20. put već na sceni, tog tipa zabave, a taj odnos prema, recimo, to poštovanje možda prema tim prostorima koji su začarani, prosto ne treba ni ozvučenje u nekim prostorima. Evo, pominješ sad ova dva sviranja u Trstu. Sada ću ti reći, aha. Uvijek imam tremu, znači, pred svaki nastup, a to je vrlo malo treme. Samo je bitno da ono što treba da odsviram, da sam, što kaže, siguran u sebe. Ja, što kaže, uvijek sam navežbao to što sviram. Ne navežbao, znam, siguran sam da to što ću da odsviram, da neću da pogrešim. Samo mi treba koncentracija. Treba da sam, što kaže, skoncentrisan 100%. Svirali smo pred 20.000 ljudi, pred 10. Sviramo i pred 20 ljudi. Što kaže, meni više, nema više, niti sam imao neku veliku tremu zbog naroda. Znači, samo je bitno da ono što sviram, da sam 100% siguran. Zagleda me svaka žena. 91. kad je izbio rat, ja sam imao 24 godine. Što kaže, sad iz ovih godina, sad imam 43. Bio sam mlad, što kaže, svega sam bio svestan. Rano sam ostao bez majke, odmah posle vojske majka mi je preminula. Oženio sam se odmah posle majkine smrti, dobio sam jedno dete, a drugo dete. To kaže, za kratko vreme, odmah posle škole, sve te stvari što su mi se desili, smrt majke i ženitba, jedno dete, drugo dete, moj otac kaže, što kaže, ti si od deteta odmah postao čovjek, nisi imao neki period između, od škole do, da ovo, ne da, što kaže, za mlađe da izludiš, nego da prođeš neki period od, i to što ti kažeš za taj rasturanje te zemlje, ja sam ugrabio nekih 2-3 godine, svirao sam koncerte po Bosni, po Hrvatskoj, po Makedoniji, po Crnoj Gori. Svirao sam velike koncerte i po stadionima i po halama. Kako je bilo, bilo je grozno onih 90. godina. Inflacija i kada sam najviše trebao, što kaže, kada sam bio, što kaže, ne mlad, nego kada sam najviše mogao da pružim i da stvaram, desile se sve te ružne stvari.
kao i svi drugi u svim poslima, tako smo i mi muzičari krpili, borili se. Šta savjetuješ svoje djecu sada? U kom smeru ih upućuješ kao ljude, buduće, i hoće li biti još neko iz porodice, svoje porodice, znanovi se da će biti muzičar ili javna ličnost? Neće. Što kaže, ni na sreću, ni na žalost. Moje deca su sama izabrali ono čime će da se bave. Moja rođena sestra je svirala flautu, završila isto muzičku školu sa mnom. Znači, ja i sestra smo se bavili muzikom, mi bavimo se. Ćerka mi je završila Kragujevačku gimnaziju, upisala medicinu, sada je na drugoj godini studija ovde u Kragujevcu. A klinac mi je mlađi 2 godine, on završava sad srednju školu. Sad završava, što kaže, bio je štrajkovali su ovi profesori i ovo, vidit ćemo šta će. Trebalo bi da upiše neki turizam ili menadžment, ne znam šta će. Nikada nisu, što kaže, izrazili želju da hoće da sviraju neki instrumenti. Vole muziku, što kaže, moja ćerka Bojana. Mnogo voli, što kaže, i da zapeva i... Koliko znači taj mir neki porodični? Koliko tebi znači? Ti još uvijek daješ, još si... Pa znači mnogo. Znači mnogo. Ja se oženio sam 21 godinu. Znači sad će mi biti 22 godine brak. Što kaže, imam divnu suprugu, divnu decu. Što kaže, i mislim da je osnova za svakog čoveka porodica. Kad je zdrava porodica i kad je sve kako treba, onda je i u poslu lakše. Vi imate više vremena da se posvetite poslu, ne razmišljajući o nekim drugim stvarima. Koji bi nastupe izdvojio i sa kim? Jer pretpostavljam da ima nekoliko nastupa koji zaista zaslužuju, evo, čuli smo već vezano za saradnju sa Borom Dugićem. Šta bi još izdvojio od tih nastupa? Pazi, malo pa sam pomenuo da zadnje 3 godine dosta sarađujem sa Borom Dugićem, znači i sa njegovim orkestrom koji njega prati, a imali smo dosta nastupa gde samo ja i on nastupam, znači harmonika i frula. Sada ću ti pomenuti neka mesta gde sam nastupao, gde mislim da neki muzičari koji se bave narodnom muzikom, što kaže, teško bi došli na takvo mesto da sviraju. Pre 20 godina sam nastupio sa Borom na Mokranjčevim danima, pa prošle godine, znači 2 puta sam imao nastup na Mokranjčevim danima u Negotinu. Mislim da je to jedan od odvažnijih nastupa mojih. Onda nastupao sam na Srpskoj akademiji nauka, na Kolarcu par puta, Narodnom pozorištu u Beogradu, da ne pominjem Sava centar i te druge neke, ta neka druga mesta. Onda nastup sa, šta mi se posebno dopalo, par puta smo nastupali, znači kor, ovaj Kolegium Musicum sa Darinkom Marić-Marović, Bora Dugić i ja. Što je mnogo lepo kad iza vas pevaju 40-50 devojaka, dirigent, Bora i ja. Znači, nije ovo što stalno imamo orkestar, pevači, pesme, kola, ovo na sve. To su ti neki nastupi koji su u zadnje vreme koji... Koliko u tim trenucima moraš da paziš? Pa pazi, to su nastupi od 10-15 minuta.
Znači, tu sam 100% skoncentrisan, tačno znam što treba. Lakše mi je nego odsvirati neku svirku gde se sviraju bezbroj pesama i tako. Sad će biti puni 2 godine spremno. Znači, spremio sam sve šta treba da... I počeo sam da usnimavam. Znači, imam razne instrumentale. I ja se uvek trudim, uvek gledam da to bude i bolje i odsvirano, zrelije, da numere budu, što kaže, isto kao rumenka, dostupnije običnom slušalcu, da se dopadne i narodu, i sviračima. I mislim da ću završiti sad, do leta. E sad, za koga ću izdati zadnja 2 albuma sam izdao za PGP. Međutim, i sad je i ovo izdavanje ovih CD-a, to je sad obezvređeno. Ne znam kome, kad više niko i ne kupuje. Niko ne kupuje ta izdanja. Sve se stelo na internet, na muziku sa YouTube-a, za skidanje sa interneta. Vidjet ćemo. Evo za kraj, možda mislim da će biti interesantno. Ajde posavetujemo malo mlade muzičare koji tek ulaze u vode, da im kažemo gde da ne greše i kojim smerom da idu. Šta bi bilo ono osnovno? Malo pre si pominjao možda neke madalačke, ne prestupe, već negde čovjek zaleti, krene i gubi energiju bez možda velike potrebe. Sale, kada sam ja počinio, tada se sviralo iz ljubavi. I tada mi, koji smo se bavili muzikom i počinjali, nismo razmišljali novca. Zadnjih 10-15 godina svako ko pokušava i ko počinje da svira, znaš kako je bilo nekad, kaže, ili će biti fudbaler ili će biti muzičar, kada mu li kaže. Zadnjih 10-15 godina, znači, ne razmišljaju ovi klinci isto kao što smo mi razmišljali, niti sviraju više, nema tu neke velike ljubavi. A da bi se bavio nekim poslom, potrebna je ljubav, potrebno je da voliš to što će da radiš i da se baviš. Ne bih znao kako da... Ja vidim da svi ti mladi svirači koji sviraju, a drugo i ova muzika sad koja se svira, više se ne zna. Znači sad na svadbi, na nekom veselju, sad se sve to pomešano i rock'n'roll, i zabavna, i pop, i narodna, i turbo, i folk. Znači ovo je sad pomešane su... Sve vrste muzika. Ja kad sam počinio, znači, volao sam narodnu muziku i narodnu muziku sam svirao. A ovo sad za ove klince koji počinju, vidiš gde god uđeš, vidiš nekog ko svira aranžer. Ranije, anegdota je, kaže, ko je svirao orgulje nekad, ko nije mogao da svira harmoniku, ko nije mogao da postigne, kao, znači, propali harmonikaš je svirao klavijaturu. A sad svi klinci sviraju harmoniku, klaviru u muzičkoj školi, završe i šta posle kupe aranžer i sami sviraju. Znači, a ne može jedan čovjek. Može, ali ne može jedan čovjek da zameni ceo orkestar. Znači, a vidiš sad, gde god odeš, vidiš nekog sam svira. Jeftinije je onom koga angažuje. Znači, jeftinije je da plati jednog čovjeka. Ja kad povedem svoje ljude, znači, nas ima 8-9. To treba neko, što kaže, da plati, a u ovo vreme krize, to je malo teže. Nadam se da će doći ovo bolje vreme. Izlazimo, kažu, izlazimo iz ove ekonomske krize. Trebalo. Hvala ti što si izdvojio malo vremena za nas i vidimo se negde na nastupima i u bolje vreme. Hvala tebi puno. Pružamo vam prva znanja. I sa vama smo u svim školskim danima. Kada želite da pratite najnovija svetska dostignuća, otkrivate prave vrednosti i lepote našeg i svetskog, kulturnog i naučnog blaga, ili pročitate i naučite još mnogo toga novog, već 54 godine znate kome da se obratite.
Zavod za udžbenike. Kuća znanja. Mi znamo kako. Vreme je za Villager.